Mi kirurg ima veru, jako. Kakav god daje, što god daje prošao, s kim god čudima se bori, on je ono rimski katolik i on ide u crkvu i moli se Presvetoj Bogorodici 3 puta dnevno. I jedan veoma iskren čovjek. Jedan onako, on se ne plaši da kaže, da priča o svojim gresima, pa neka je 2000 ljudi ispred njega. To da je nije on bestidan, nego on je toliko iskren da on otvoreno kaže kakve probleme on ima i on se ne plaši da izjavi da on greši na mnogim poljima i da može da bude mnogo bolje. Mislim, on je u intervju otvoreno govorio, kaže, ja imam psihologa 20 godina i meni moj psiholog kaže da sam ja najluđi čovjek koga je nikad u životu sreo. Kaže, rekao mi da sam ja bio lud, kaže, sad kaže da sam manje lud, kaže, ali mislim, on se uopšte ne plaši da to izjede, da kaže javno, uopšte ga ne, jer to je tako.